vratili smo se nazad, pogledali smo drugi highlight za večeras, krenuli smo jako sa komentarisanjem. Negde smo malo pre spomenuli Bilala i Maju, ali eto sad je i Filip Car ušao. Šta mislite, da li će ih Filip Car poremetiti totalno? Već je mnogi poremetio, ali da li će na kraju Filip završiti sa Majom? Pa on ako želi da završi sa njom i ako hoće, može to vrlo lako. Kroz par dana on bi već bio sa njom, ali ja mislim da njemu nije cilj Maja. Ja mislim da on ima potpuno drugi cilj, baš potpuno drugi cilj. Ne bi me čudilo kada je prošlu sezonu Dejanu žena, ženu skinuo, da ove sezone skine Aleks. Ne bi me čudilo, majke. To smo mi komentarisali na samom početku. Jer, znaš kakav je car? On je tip... Ali čekaj, ajde to zadrži za posle, jer je sledeći highlight su upravo Car i Aleks, a sad nam prokomentariši... Sa Milicom ovo. I to ćemo posle, nego za Maju mi završi, krenuo si... Možemo posle, pričemo o Maji i Bilalu, možemo sada da se nadovežemo na Aleks i na Cara, pa ćemo posle komentarisati Bilala i Maju. Onda Car i Aleks, završi to. Car i Aleks. Da. Ja mislim... Mislim, ne znam, sad ne mogu da tvrdim, mislim da će Car da nju startuje, on to veoma taktički i polako, malo po malo. Već je krenuo, je li? Pa ja mislim, to ne može odmah da se primijeti tamo, ali ja mislim da je on krenuo i da će pokušati on 100% Aleks da prisvoji, jer njemu je to sad interesantno, voli tako da sigra. Njemu je sve što je interesantno, svuđe gdje ima neka dešavanja, događanja i to gdje je u centru paži to, on će tu da ide. Čekaj, mnogi komentarišu... To bi bila pobjeda. Dobro, mnogi komentarišu da je Car ušao u vezu sa Milicom da bi se osvetio Mensuru. Da li misliš da bi sa Aleks ušao u vezu da bi se nešto osvetio Dejanu? A ne onda se osveti, nego eto... Zanimljivo mu je. Zanimljivo mu je, on voli tako da se igra i to, njemu je to zanimljivo. On nije tip koji hoće da se osveti i to, njemu to nije ni na kraj pameti da se osveti, nego jednostavno zanimljivo mu je. On voli dešavanje, da se nešto dešava i to. Ja mislim da Milica za njega nije. Milica za njega nije. A i vidi Milicu odmah sa njim. Katastrofa. I Mensur je bio pravo prošle godine kad je rekao više puta ja da nisam sa Milicom, vi biste ovdje razvlačili svi. Ali dobro, ne mogu svi da je razvlače ako ona ne želi, jel tako? Ako ona ne želi, ali čim to kaže tvoj dečko, znači on sumnja u nju i pretpostavlja da bi nju razvlačili svi to. Nego je to spasio Mensu. Mislim, onda je sumnio da bi one to i dozvolila. Pa da, sigurno. Sigurno. Pa šta nego bi dozvolilo? Nego ono, eto, otišlo na jako direktno na Mensura. Da nije htio Mensura, ona bi malo ovo, malo onamo. Da se odbijali troje četvora, išlo bi ona na 3-4 mjesta, sigurno. A recite mi, da li postoji mogućnost da Aleks napravi grešku sa Filipom? Pa, postoji. Ja mislim da je to već zagrijano od ranije. Gledali smo u prošlim sezonama da su Car i Aleks među prvima krenuli kad je Aleks prva sezona bila, da je Car nju startovao i da su oni već ušli u neku priču bili, ali svaka djevojka tamo sa Carom ne može se održi jer vidi da s njim nema budućnosti. Ona vidi da on je dobar lik, sve je super, ful je, zanimljiv, sve, ali nema tu budućnosti da može s njim nešto zbiljnije. Ali sve uđu u vezu sa njim, jako znaju. Ali znaš zašto? Oni nisu tamo otišli da traže s nekim budućnosti, oni su tamo ušli da se igraju, da se zabavaju. Dobro, nema pravila, svako uđe iz neku svoju... Da, ima koji se jednostavno zaljubio, koji nađu budućnost, ali većina njih ne ide tamo da traži budućnost. Mislim, možda budućnost za nešto drugo, a u ljubavnu budućnost... Ali svi su sve da je bila zaljubljena u Cara? Mislim da je bila zaljubljena, da je gorela za njim, ali da je on pravio grešku za greškom i da je ona prekratila na silu, ali je morala da prekrati jer nije htjela preko sebe da gazi. Dobro, a ako Car bude pokušao nešto što kaže Krle, da li misliš da će uspjeti u tome da ostvari da ima nešto sa? Zatvoreni prostor, ostalo je do kraja još dosta, ne smijemo, Boga mi, ne smijemo ništa garantovati. Dobro je on pratio. Dobro je on kandidat za... Kažem da ne prati, a zapravo pratite kako. Ne, ne, ali dobro je kandidat, stvarno. Dobro je komentator. Hoće da... I to prvi put pred kamerama. Još malo se opusti i to je to. Zamislite 24 sata pred kamerama. Biće baš drago. To je to, mi ti želimo. Još jedan highlight je ostao. Naravno. Sada gledamo... Maju, Bilala i Cara. I onda ih komentarišemo. Da.